klase. Sinđenta se seje, zna se. Niska vlaga skidam rano, da naplatim to dobrano. Prinos visok i stabilan, to je ono što ja biram. Za kukuruz prve lige, sa Sinđentom nema brige. Nikad lakše do profita uz Sinđentu. Skeniraj kodove na kupljenim vrećama kukuruza i Sinđenta ti vraća deo novca na račun. Poseti portal sipsinđenta.com i sve uradi preko svog mobilnog telefona. I to nije sve. Od sada direktno na portalu možeš da se registruješ, potpišeš ugovor i online se uključiš u kampanju. Skeniraj i profitiraj. Sinđenta. Za više informacija kontaktirajte Sinđenta predstavnika ili se informišite na sajtu sinđenta.rs. Sinđentu sam posejao, suncokret mi mnogo dao. Svog prinosa imam volje, od Sinđente nema bolje. Šampionski prinos imam, komša gleda, samo snimam. Ponosa na svoje polje, od Sinđente nema bolje. Sinđenta, nema bolje. Poštovani gledaoci, dobar dan. Dok voćnjaci, uprkos visokom plusu u februaru i visokim temperaturama, još uvek miruju, voćari ne miruju. Obavlja se najvažniji posao, a to je zimska rezidba. U rezidbi smo bili sa jednom ekipom iz Brusa, koja već 10 godina reže voćnjake u čačanskom kraju. Sunčanog, gotovo prolećnog dana u februaru mesecu na jednoj miokovačkoj plantaži jabuka u rezidbi zatičemo iskusnu šestočlanu ekipu rezača sa teritorije opštine Brus. Više od jedne decenije u sezoni od decembra do aprila oni orezuju čačanske voćnjake od miokovaca do kablara. Kako kaže vođa ove uigrane ekipe Miroljub Milinčić, koliko delovalo lako, rezivanje voća je ipak težak posao. Na rezaču je velika odgovornost i ovaj posao može da radi neko koji za sebe ima dovoljno znanja i iskustva, a ovi rezači ih imaju. Evo, vi ste dugo u ovom poslu. Svi ste više od decenije u ovom poslu. Šta je važno za dobrog rezača? Pa šta je važno za dobrog rezača? Eto, da poskida vodopije i onda ostavi rod i to je to. Je li voćna vrsta svaka traži drugi način rezidbe i koju je voćnu vrstu najteže rezati? Pa najteže je jabuka. Jabuka je najteža. I tako. Vi većinom ovde kad dođete u čačanski kraj ulazite u voćnjake gde ste već i bili. Da. Ne idemo na drugo mesto, samo gde smo rezali i to je to. To su velike plantaže u pitanju. Da, jeste. Velike su plantaže i tako. Ovom poslu važno iskustvo, važno i znanje, da se ne oseče neka grana koja nosi rod. Jeste, iskustvo. I tako. Važan je i dobar alat. Baš tako. Maka se. I to je to. A evo, vidim ovde jabuke, ovo je gusta sadnja. Ima li ovde dosta posla u ovom zasadu? Pa ima. Ima dosta posla. Ima dosta posla. Ima se, skidaju stare grane, ostavljaju se mlade i tako. Od koga ste vi naučili ovaj zanat? Sam. I tako. Je li naporno? Pa jeste. Jeste. Naporno je i tako da. Ostaćete ovde do početka aprila. Gde posle ide? Gde ide ekipa posle? Posle se prelazimo kod Peđe Radovanovića. I posle kad završimo njega kući, vraćamo se i tako. Svi ste, kažete, i voćari. Jeste li završili rezidbu u vašim zasadima dole pod Dnu Kopaonika? Jesmo. Nešto jesmo, nešto nismo i tako. Kad se vratimo, onda će da završimo. Svi ovi majstori svog zanata su u rezidbu voćnjaka krenuli nakon gubitka posla da bi zaradili neki dinar. Umeće i znanje o rezivanju svake sorte kao i vrste voća učili su od svojih starijih, ali i radeći po svojim i tuđim voćnjacima širom Srbije.
kući nema toliko nekog posla, firma se raspale, onda moramo negdje da zaradimo neki dinar. I onda smo se opredelili da dođemo ovde. Tu su bili ranije stariji ljudi sa kojima sam ja bio, oni su odustali, onda smo mi preuzeli dalje da radimo. Jeste od njih zanat i učili? Pa i od njih, naravno, ne može, od nekog mora da se nauči zanat. Sam čovjek nije rođen da sve zna. Znači mora da se nauči, bilo kakav zanat mora da se uči. To je uvek bilo i bit će, ja mislim. Ovo je zahtevan posao, traži znanje. Zahtevan posao i odgovoran posao i dosta je težak posao. Znači ovo je dosta težak posao. Ceo dan maka se male, velike. Dižeš ruke gore, skidaš vrhove, znači ceo dan na nogama. To je 10 sati neprekidnog. 10 sati neprekidnog rada. Znači radimo i nedeljom, izuzev kad je kiša, loše vreme, onda odmaramo. To jedva čekamo jedan dan da bude recimo u 7, 8, 10 dana, u nedelji dana da odmorimo malo. Da se opustiš, da se sredimo i da se odmorimo. Ovako malo više o toj rezidbi, kad stanete pred stablo, znate već, vidite koliko će biti zahtevan taj posao u tom voćnjaku. Vidi se tačno, znači kad se stane ispred stabla, vidi se koliko treba da se oreže na njemu i koliko ima. Neko stablo ima više, neko stablo manje, zavisi znači do stabla. Većinom svi znaju, svi su iskusni rezači. Evo, vaš kolega koji vam je šef grupe reče da je najzahtevnija jabuka po vama. Koja je ovo? Jeste, najzahtevnija je jabuka za rezanje. Šljiva je lakša, trešnja je lakša i kajsija. Nektarina, ona malo je specifična za rezanje. Ona se ide na drugi sistem rezanja. Koji? Pa ona se ostavlja samo na lepe grane, znači ne sme na stablu da bude mnogo grana. Ako se ostavi mnogo grana, onda ostanu sitne i to. To se više skine, veći rod i veći prinos ima gazda. Šta je karakteristično za šljivu? Pa za šljivu nije toliko da se razredi, da se ne ukrštaju grane, da se skinu koje idu pravo dupka grane i tako, sve zavisi do stabla. A kod jabuke? Pa kod jabuke ona je drugačija, ona ima, koja ima dosta, znači da se skida, mnogo vodopija, znači iz rođenih grana, isto se bira da se stavi dobar rod, da ima gazda, znači lepi rod, grane koje su punije roda, ima i slabije. Znači, treba prepoznati rodne kolače i grane koje nosi. Normalno, to svi znamo koje su rodne grane i šta ne možda stavimo koja nema ništa na njoj. Kad uđete u neki voćnjak, primetite li da je neko rezao ko nije trebao da reže? Pa dobro, to se dešava kod svakog. To se kod svakog, svud postoje greške, znači i za nama neko će da nađe da kaže ovi nisu ovako, razumete, sve to ima svoje. Zahtevan, kažete, težak posao. Zahtevan je dosta zahtevan i težak posao. Evo, rekli ste, krenuli ste od šljive na kablaru. Jeste, od šljive smo krenuli, gore smo bili skoro mjesec dana na kablaru. Malo nas smetao sneg, kiša, morali smo da idemo, režemo par dana pa idemo kući. Pa dođemo, šta ćemo tu da budemo tu. Kad ne radimo, nemamo hranu, moramo sami da kupujemo. Inače, kad obilazite čačanske voćnjake, kakvi su zasadi? Pa ima, vaše ima oko? Zasadi. Ima dobri zasadi. Ima dobri, ima malo takši i bolji. Kako da vam kažem, svakojaki zasada ima, postoji. I vaša ekipa od 6 vas, koliko može dnevno doreše? Pa otko znam, može dosta sad. Nigde nema, zavisi. Sve zavisi do stabla. Zavisi koliko ima da se reše na stablu. Do toga zavisi mnogo. Može dosta da se reže. Nekad režemo više, nekad manje. Kažem, sve zavisi koliko ima da se reže. Koliko treba da se pređe jedan hektar ovako intenzivnog zasada jabuke? Pa, hektar nas šestoro, koliko... Sve, kažem, zavisi... Dnevno, hektar. Pa, negde može da se ubije hektar, negde manje. Zavisi do veličine stabla, gde su veće, ima veći zasad i manji. Ako neko gazde mora na platformi, recimo idemo na treću šipku se penjama da bi skidali, hoće da ide gore u visinu. Neko skida u vrh ovih mahaza, koliko dohvatiš, toliko hoće, sad zavisi do gazde. Šta gazda traži, kako on njemu odgovara. Pa traži li poneki put ono što treba ili što je na štetu voćnja? Pa oni su ti, jedni traže ovako, drugi onako, imaš raznih ljudi kao svuda.
Inače, jela vi ste ovako u voćnjacima ili krenulo voće, još uvek nije? Pa još uvek nije krenulo, ali ako ovako nastavi sa suncem i ovom temperaturom, brzo će da krene. Ovi profesionalni rezači voća sa teritorije opštine Brus, koji su i sami voćari, godinama imaju pune ruke posla. Kako kaže jedan od njih koji je najduže u rezidbi, svaki voćnjak sorta, odnosno vrsta, traži odgovarajuću rezidbu u cilju obezbeđivanja roda i kvaliteta budućih plodova. Kod nas mi imamo tamo odakle smo maline, šljive, imamo nešto malo jabuka, hrušaka za svoje potrebe. Ovo sunce ne odgovara, krenulo je velike temperature, voćnjaci su krenuli. Mi žulimo da ovdje nešto uradimo pa da idemo tamo da uradimo naše, jer nismo tamo uradili sve. Otkud ste vi krenuli u rezidbu profesionalno? Pa, igrom slučaja, bile su male plate jedno vreme, počele su neinflacije i muka tera, mora se radi sve i svašta. Počeli smo malo po malo i posle je to prešlo svake zime. Firma se zatvorila, ja sam radio u prvoj petoletci u Brusu. 30 godina, firma se zatvorila i onda nismo imali gde, drugi prihoda nismo imali i pokupimo se ovako. Nađemo, napravimo jednu ekipu i išli smo, bio sam po Bosne, po Vojvodine. Ovdje sam bio prošle godine u Čačku dole na drugu mestu, a s ovo društvo sam septe ove godine. Radimo, da zaradimo, da preživimo i to je to. Kakve su kolege? Kolege su super. Mi biramo društvo, čim vidimo da to ne odgovara, mi menjamo. Znači, menja se sastav ekipe? Sastav ekipe se menja, mi samo odabrani ljude vodimo, družimo se i tako. Od koga ste vi naučili zanat? Pa isto, išli su stari naši preci koji su išli po Vojvodine po rezidbu, od njih smo naučili. Prenosimo znanje na mlađe, ali mlađi neće da rade. Težak posao? I za nas ovo niko neće da radi. Posle je težak, naporno je ceo dan, na nogama najgore, ali to više posle nas teško će ko da radi. Inače, recite mi za vas, koje je voće najteže rezati? Pa jabuka u suštini. Sve je drugo lakše, šljiva, kajsija je lakša, ali jabuke su ipak. One odmah pokažu i grešku. Malo je komplikovanije od šljive. E pa ovako, recite mi kao iskusni rezač. Šta kod jabuke ovako, šta vi kad priđete, šta prvo primetite, šta prvo... Najbitnije, prvo moja se skinu ove veće vodopije iz rođene grane. Rodne grane se prekraćuju, ne ostavlja se ceo rod što nosi grana, skraćuje se to da bi plod bio krupniji. Ostavlja se 30% sitnih grana za narednu godinu da ima, da sprema rod i to je to. I onda greške nema? Pa ima, greška se desi svuda, ali to se ispravlja. Drvo trpi sve. Kao i čovjek. Kao i čovjek, da. Dnevnica rezača voća je 50 evra. Kako kažu ovi profesionalci iz Brusa, može da se zaradi, ali se i dosta radi. Međutim, iako je ovaj posao dobro plaćen, sve je manje mladih i zainteresovanih koji žele time da se bave. Panelnom diskusijom o šljivi, prva, možemo reći, privatna kancelarija, poljoprivredna kancelarija Agrologistik 032, obeležila je 6 godina postojanja i rada. Kako se moglo čuti, prioritet u radu ove kancelarije i ove već značajne kompanije dalje će biti pored sitnog jagodastog voća i naše nacionalno voće šljiva. Srbija je bila i ostala jedan od lidera na svetskom tržištu po proizvodnji šljive. Poslednjih godina naročito je zastupljen uzgoj autohtonih sorti, jer se od njih u kombinaciji sa vrstama stvorenim u Čačanskom institutu za voćarstvo pravi, pokazalo se, najbolja rakija koja nalazi kupce širom sveta. Zbog toga su osnivači Kancelarije za poljoprivredu Agrologistik 032 odlučili da 6-godišnjicu rada obeleže panelom o ovoj nacionalnoj voćki.
Obzirom da je Čačak predstavnica kulture, da je naziv te manifestacije Čačanska rodna, mi smo želeli da kompletno našu godinu posvetimo šljivi i želimo da promovišemo sve kapacitete, mogućnosti razvoja šljivarstva u Srbiji. Tim povodom smo organizovali ovaj forum o šljivi. Šljiva je deo naše tradicije, a sledeći nju, stručnjaci Instituta za voćarstvo u Čačku su pre 7 decenija započeli stvaranje novih sorti, oslanjajući se na autohtone. Do sada su iznedrili 44 nove sorte voća, od kojih 18 šljive. Mnogi od njih pronale su ime Čačka u Srbiji, ali i širom sveta. Šljiva je naše nacionalno voće i to je deo naše tradicije i kulture već vekovima. Institut za voćarstvo je još pre više od 70 godina započeo sa radom na stvaranju novih sorti šljive, naravno oslanjajući se na sve one autohtone sorte koje su bile zastupljene u tadašnjoj zemlji. U proteklih godina mi smo stvorili 18 novih sorti šljive, od kojih su mnoge zauzele značajno mesto u gajenju ne samo u Srbiji i okolnim zemljama, već širom Evrope, pa čak i sveta. Posebno ističemo Čačansku rodnu i Čačansku lepoticu koje su pronele ime Čačka i pronele ime Srbije širom sveta i one zauzimaju značajno mesto u gajanju šljive u zemljama centralne i srednje Evrope i čak i u zemljama zapadne Evrope gde posebno ističemo Nemačku i sortu Čačanska lepotica koja je tamo i dan danas nezamenljiva. Naravno ne smemo nikako zaboraviti naše autohtone sorte, pre svega crvenu ranku, trnovaču, crnošljivu, dragačevku, kako ih već narod u pojedinim lokalitetima naziva. One su, kada govorimo o rakiji, najkvalitetnije, daju najkvalitetniju vrhunsku rakiju, a upravo iza njih slede Čačanska rodna i Čačanska lepotica koje daju visoko kvalitetnu rakiju u kupažima s ovim sortama. To su danas najkvalitetnije rakije koje se piju širom Srbije. Rekli ste brojne sorte, da li će institutu i dalje biti prioritet šljiva kao i druge voćne vrste? Šljiva je broj jedan vrsta koja je u oplemenjivačkim programima u institutu. Nastavljamo sa oplemenjivanjem šljive, u stvari nikad nismo ni prekidali taj rad na oplemenjivanju šljive. Imamo sada perspektivnih 15 do 20 hibrida za koje očekujemo da će u narednih 5 do 10 godina verovatno biti priznati za nove sorte. Pored šljive posebno mesto zauzima i višnja i sitno voće, pre svega kupina i crna ribizla. Šta treba promeniti u proizvodnji šljive da bi šljiva i dalje bila vodeća kao nekada, još u vreme znamo Obrenovića, to je bio naš glavni izvozni artikal? Ne treba puno menjati, treba se držati pre svega tradicije, treba se držati domaćih sorti, ne trebamo zaboraviti autohtone sorte, polako ih vraćati u zasade i naravno primenjivati sve one savremene tehnologije koje nam omogućavaju da u ovakvim klimatskim promenama i u ovakvim uslovima dođemo do visokih prinosa, do visokog kvaliteta ploda, jer samo na taj način možemo doći i do vrhunskih krajnjih proizvoda. A upravo od Čačanske rodne u destileri Gorda u Velereču na obroncima planine Rudnik pravi se jedna od najboljih šljivovica u Srbiji, o čemu svedoče brojne priznanja, posebno sa Novosadskog sajma. Destilerija je osnovana uoči smrti mog oca, tako smo pokrenuli celu priču i celokupnu našu destilerijsku priču. Ja sam se u nja u potpunosti uključila, do tada je bila uključena moja mama, pre 4 godine kada sam napustila korporativni svet i rešila da se vratim na rudnik i da se bavim poljoprivredom i proizvodnjom rakije. Tako da jako je interesantno biti žena u ovom poslu i svetu, jer i firma koju smo osnovali, pod kojom posluje destilerija, zove se Veljko i sinovi, a to smo moja mama, sestra i ja. Recite mi, Čačanska rodna je glavna sirovina. Koja je tajna? Pa, koliko imate uopšte pod šljivicima? I koja je tajna vaše rakije? Po našim zasadima mi imamo nešto malo manje od 4 hektara zemlje. U ovom trenutku većina sirovine koje koristimo dolazi od naših kooperanata sa kojima sarađujemo sad već jako dugi niz godina, što već preko 10 i više godina. Kvalitet naše rakije je zasnovan na kvalitetu same sirovine. Ovde su proizvođači jako kvalitetni, imamo 3 tehnologa koja se bave dodatnom kontrolom prilikom prijema sirovine i naravno sam tehnološki proces je jako važan, ne samo sirovinska podloga koja je osnovna, ali tehnološki proces jer je Gorda kupaža destilata različite starosne strukture u proseku 7 godina stara. Osnovica je Čačanska rodna. Koja su priznanja do sada bitna stigla u vašu kuću?
Ja, pregršt priznanja smo dobili. Ima Novosadski sajam nam je recimo najdraži. Svake godine tamo dobijemo neko zlato, neko srebro, ali je to recimo sajam na koji najradije izlazimo. I možda smo ovih godina malo proredili sajmove, jer kako su destilerije narasle, nekada smo pre 10 godina pratili rad 5 destilerija, sada pratimo 40 i to je jedna grana koja se jako intenzivno razvija. Tako su i ti sajmovi se, pa ne možemo da stignemo da sve uradimo, tako da pravimo neku selekciju od Novosadskih sajma i definitivno nešto ne propuštamo. Nekada je pečenje rakije bio muški posao, a vi dokazujete da je to i ženski. Pa to je posao pre svega jednog tima. U našem timu ima i muškaraca. Gorda jeste prva žena mog rodoslova i jesmo osnovali nas tri firmu koja je imala i muški naziv, ali ja sam došla iz sveta biznisa, iz korporativnog posla, bavila sam se marketingom, bavila sam se finansijskim konsultingom, što je moja primarna bila niša, i u tom poslu sam naučila šta ne znam. A kad naučite šta ne znate, onda lako nađete ko zna. Tako da to je tim ljudi gde smo stvarno trudili se da izaberemo najbolje ljude iz njihovih oblasti, bilo da su tehnolozi ili naši kooperanti ili ljudi sa kojima sarađujemo. Na panelu je predočeno da je proizvodnja šljive u Srbiji u poslednjim godinama stabilna i da je prosečan godišnji prinos od 300 do 400 hiljada tona, što nas svrstava u svetski vrh. Proizvodnja šljive u Srbiji je već nekoliko godina proteklih prilično stabilna, znači bez obzira što obično našu svaku voćarsku proizvodnju karakterišu oscilacije, šljiva je tu negde između 300-400 hiljada tona godišnje, što nas svrstava u vrh svetske proizvodnje. Znači Srbija je, ako ne računamo proizvodnju šljive u Kini, jer tamo se gaje sorte koje se razlikuju od naših poreklom, od prunusa licine, odnosno nešto što je više slično dženarici, onda smo uz Rumuniju i najveći svetski proizvođač. Znači, takva proizvodnja našu zemlju stabilno drži u vrhu, ali to nikako ne bi smeli da definišemo kao nešto što bi trebalo da nas uljuljka, jer se i po pitanju šljive neke relacije menjaju. Kod nas je recimo pre 10 godina bila vrlo aktuelna i zastupljena i trend da šljiva prvenstveno namenjena stonoj potrošnji, da će nam takva doneti najvišu cenu. Suva šljiva je uvek imala neku svoju, nažalost, ne toliko veliku realizaciju. Ali recimo poslednjih 3-4 godine se na velika vrata vratila šljiva namenjena preradi u rakiju. Tako da malo, da kažem, ta kriva oscilira. Zašto nam ide ta šljiva i kako se realizuje, ali generalno ukupna proizvodnja je dosta visoka i prilično stabilna, obzirom da je to voćka koja je podložna nestabilnom tržištu, odnosno podložna mrazevima, pa neke godine manji, veći mraz, ali eto, varirala je od 200 nešto hiljada tona pa do 500-600 hiljada tona, ali prilično je stabilna na 300-400 hiljada tona. Možda jedino ta izmena, da kažem da zadnjih 5-6 godina se vraća rakija na velika vrata i to je vratilo šljivu onu koju smo mislili da nema nikakvu cenu. Znači, pre 10 godina imali smo cenu rakijske šljive, odnosno šljive za preradu izuzetno nisku, sada su proizvođači zadovoljni i tom načinom realizacije naše šljive. Možemo reći da zahtjevi možda tržišta diktiraju i stanje na tržištu diktiraju i proizvodnju i podizanje zasada. Tako je, tako je. Znači, kao što rekao, u nekom periodu je bilo bukvalno jagma za tim da se sade stone sorte šljive. Išle su za rusko tržište, išle su izvoz, išao ubranih podova šljive i oni su imali neku malo veću cenu. Nije ni to bilo baš sjajno, koliki trud traži, ali imalo veću cenu. Već par godina zahtjevi tržišta su takvi da cena šljive za preradu obično bude takva da zadovolji proizvođača pre nego da je biraka ubrao, tako da se to izmenilo. Da li to znači da podizanje zasada sa rakijskim sortama treba da bude budućnost Srbije, makar skorija budućnost, u odnosu na stone sorte i gde je tu sušena šljiva? A pazite, ne bih jedino rekao nikako da to isključivo treba da bude budućnost šljive. Znači, mi smo skloni s tih i to ne valja nikako. Znači, čak mogu da kažem malo slobodnije da mi se nimalo ne dopada da je proteklih 2-3 godine prava jagma za starim rakijskim sortama šljive. One treba da se vrate i to nema
diskusije. Znači, te sorte zaslužuju svoje mesto u sortimentu i u zasadima Srbije, ali ne u meri da bude jagma da samo sad želimo svi da podižemo crvenu ranku i stare rakijske sorte. Znači, šljiva za rakiju treba da bude, da ima svoje mesto u zasadima Srbije. I novim i postojećim treba da imaju među rakijskim sortama šljive i stare rakijske, crvena ranka, drenoka, okruglica i tako dalje, svoje mesto, ali ne da budu jedine u tome. Stona šljiva, nikako ne treba ni to bude zaboravljeno. I treće, šljiva za sušenje, tu malo, da kažem, lutamo, zato što se uglavnom kod nas suši, uglavnom se suši Stanley. Ima tu još sorti zanimljivih koje bi možda mogli da nađu svoje mesto, pa čokoladirana suva šljiva, dalja prerada, ali tu moramo i tu da izmenimo malo i našu svest, odnosno da uvedemo da su i to dobri proizvodi, da ih mi počnemo prvo više trošiti, onda će sve tri ova načina realizacije šljive, a to je i za preradu, da li je to rakija ili nešto drugo, i suva šljiva i sveža šljiva imati svoje mesto i u voćnjacima i jedna, druge i treće. Za kraj vašeg izlaganja samo, da li treba nešto menjati u tehnologiji gajanja da bi se povećali i prinosi? Pa mislim da treba menjati u tehnologiji gajanja šljive to da zaboravimo da šljivi smo uvek davali neko sporedno mesto na našim parcelama. Ona je uvek sađena negde po obalama, po krajevima parcela, nikako nismo nju računali da nam bude na najboljem zemljištu, da njoj ne treba voda i tako dalje. Znači, svaki napredak u tehnologiji gajanja po pitanju šljive će nam odlične rezultate dati, jer mi smo ovoj voćnoj vrsti nekako, uvek smo volili da se pohvalimo da je Srbija zemlja šljiva, ali smo je davali marginalno mesto, neke obale, krajeve, parcela, međe i tako dalje. Dajmo joj malo više, mnogo će bolje uzvratiti. Forum o šljivi pod nazivom Šljiva na bregu, šljiva u dolini i šljivov cvet po celoj mojoj otadžbini okupuje mnogi zvanice koje su posredno i neposredno u poljoprivredi i koje sarađuju sa agrologistikom 032. Komunikarska škola postoji od 1945. godine i do dan danas uspeli smo, možemo slobodno reći, da sačuvamo ono iskonsko, ono tradicionalno što postoji ne samo u Pirotskom kraju, već i u celoj Srbiji. Mlekarska škola, možemo reći, danas je unikatna ne samo u Srbiji, već i na celom Balkanu. Ne samo po tome da školimo samo kadrove za potrebe mlekarstva, već po onom načinu proizvodnje. Mlekarska škola u svom sastavu ima mlekarsku radionicu, koja na dnevnom nivou pretoči 5.500 litara mleka u jedan nadaleko čuveni pirotski brend, to je pirotski kačkavalj. Danas forum u šljivi, gde je šljiva i kačkavalj? Naravno, uvek šljiva i kačkavalj, to je, da kažemo, jedna ta ista branša. Prehrambena industrija, od uvek, da kažemo, znamo da je naše tlo, podneblje, Bog nam je dao čist vazduh, plodnu zemlju, i tako da svi prehrambeni proizvodi trebaju se pretočiti u ono najkvalitetnije što Srbija ima. A svaki deo Srbije ima ono nešto sebi svojstveno, jedinstveno. Ono što je posebno za centralnu Srbiju, to su neki brdoviti, da kažemo, predeli gde uspevaju šljive. Ono što je posebno za Pirotski kraj, to je neki stara planina koja daje tu najkvalitetnije mleko, nadaleko čuveno. Ono što je posebno za Vojvodinu, znamo svi, to je plodne oranice gde je zaista sve uspeva, sve žitarice, tako ostalo. A kada se sve to skupi, jedno daje neku prehrambenu industriju koja treba biti inicijalna kapisla, zvezda vodilja svih nas za put u bolje sutra. Inače, posle 6 godina postojanja, Poljoprivredna kancelarija Agrologistik 032 se pozicionirala svojim radom i uslugama na teritoriji cele Srbije. Njen prioritet i u narednom periodu biće proizvođač i unapređenje poljoprivredne proizvodnje. Za ovih 6 godina uspjeli smo da broj stalno zaposlenih povećamo na 6, uz to imamo još 9 kolega koji su angažovani po ugovoru na delu kao eksperti koji nama pomažu da razvijemo naše koncepte poslovanja i da na terenu pružimo maksimalno kvalitet našim klijentima. Šta je bilo prioritet u radu i šta će dalje biti? Nama je generalno
fokus uvek bio proizvođač i tako će i ostati, da on sa naše strane dobije maksimalno, da kažem, servis u smislu, da kažem, stručnih agronomskih saveta do saveta u vidu razvoja svojih poljoprivrednih gazdinstava, da svako poljoprivredno gazdinstvo iskoristi maksimalno svoje kapacitete i u pogledu kadrova, a i u pogledu svih resursa u pitanju posjeda svog, šta je to što njihovim imanjima može da da maksimalne rezultate i da to domaćinstvo postane i komercijalno. Koliko pokrivate svojim radom? Nekada je to bila teritorija zapadne i delom centralne Srbije. Sada smo prisutni praktično na nivou cele Srbije, pokrivamo sve regione, sve značajnije smo prisutni i u Vojvodini i sa te strane smatramo da, da kao kancelarija rastemo. Skoro smo imali veliki kolegijum gde sa 15 zaposlenih koji su ovde, da kažem, stalno angažovani kod nas u pogledu aktivnosti, došlo je sa 7 regiona, što je sam i zaključak da praktično želimo da našu misiju agronomskog poziva i onoga što mi kao eksperti radimo da širimo nivou cijele Srbije. Vi ste neposredna spona između naučnih institucija i, i poljoprivrednih gazdinstava. Tako je. Mi smo učvrstili ove prethodne godine i saradnju s Institutom za voćarstvo i Čačka. Ta saradnja je praktično samo nastavljena jer smo mi imali neformalnu saradnju koja je rasla iz godine u godinu. Proširili smo je poslovno-tehničkom saradnjom i jednim sporazumom o nekim višim ciljevima koje želimo da postignemo zajednički na terenu. Takođe, Agronomski fakultet je već nizom godina naš partner u razvoju, da kažem, svih naših koncepata rada i pruži nam kako, da kažem, stručnu podršku, tako i logističku. Forum o mašljivi Agrologistik 032 se pridružio promociji projekta Čačak predstavnica kulture naziva Čačanska rodna, ali i najavio da će u buduće pored proizvodnje jagodastog voća rad kancelarije biti više usmeren ka šljiviji. A sredinom nedelje čačanskoj javnosti u gradskoj biblioteci predstavljena je jedna knjiga, priručnik o senzornom ocenjivanju kvaliteta jakih alkoholnih pića, proslavljenog i jedinog pravog srpskog doktora za rakiju, profesora Ninoslava Nikićevića. O toj knjizi za emisiju Vreme za seme govori recezent i čačanski doktor za rakiju, doktor Branko Popović. To je jednostavno kruna rada profesora Nikićevića i kruna rada nas tehnologa koji se bavimo problematikom jakih alkoholnih pića, jer upravo senzorna ocena je onaj završni udarac kojim treba da pokažemo šta smo u stvari proizveli i kakav je kvalitet one rakije koja će se naći ispred konzumenta. Profesor Nikićević je na osnovu svog dugogodišnjeg iskustva, prvo profesionalnog što se tiče ocjenjivanja, ocjenjivačkog iskustva i ogromnog naučnog i stručnog rada, sačinio jednu knjigu koja govori o tome šta sve treba tražiti kod jednog alkoholnog pića, od čega zavisi njegova boja, bistrina, tipičnost, miris i ukus, na koji način neki profesionalni ocjenjivači, a sa druge strane i neki ljudi koji nisu u tim profesionalnim vodama, znači obični konzumenti, mogu da prepoznaju ono što je dobro kod alkoholnih pića i ono što je loše kod alkoholnih pića. Nadam se da će na sutrašnjoj promociji knjige biti dosta reči o tome šta svako od nas treba da potraži u jednoj rakiji, bez obzira da li je to rakija od voća, rakija od grožđa, rakija od žita ili neko drugo jako alkoholno piće, na koji način može da se zadovolji neka naša potreba za nekim lepim mirisima i ukusima. I na kraju krajeva profesor Nikićević daje u toj knjizi i lepe neke preporuke vezane za uparivanje jakih alkoholnih pića i pojedine hrane. A što se tiče ovog našeg područja ono i cele Srbije, evidentno je da je veliki porast kvaliteta svih voćnih rakija, ali sa povećanjem produkcije, što je normalno jako pomogla država svojim subvencijama, sa uključivanjem velikog broja ljudi u ovu proizvodnju, postavlja se jedna zamka pred našu proizvodnju voćnih rakija i nekih drugih jakih alkoholnih pića, da ponovo ne skliznemo u neki prosječan kvalitet. Ono na što bih ja apelovao proizvođačima, znači da bez obzira na količine koje proizvode, uvek održe vrhunski kvalitet koji je postignut i podignut značajno ovih 30 godina u kojima intenzivno radimo na podizanju kvaliteta naših rakija.
Izdavač nove knjige profesora doktora Ninoslava Nikićevića, priručnik za senzorno ocjenjivanje kvaliteta jakih alkoholnih pića, koja je namijenjena ocjenjivačima rakija, je naučno-voćarsko društvo sa sedištem u Čačku. A da bi zaštitili domaću proizvodnju i domaćeg proizvođača mlijeka, Vlada Republike Srbije je uvela prelevmane na uvoz mlijeka koji iznose 15 dinara po litru, odnosno za kačkavalje 30 dinara po kilogramu. Vlada je odluku o cijeni uvoznog mlijeka usvojila u petak i ona važi od danas od objavljivanja u službenom glasniku. Osnovni cilj ove odluke jeste zaštita domaćih proizvođača. Pokušavamo da stabilizujemo stanje i sa tom odlukom. Mislim da je ta odluka jako važna za naše srpske proizvođače kako bi zaustavili pad cene otkupnog mlijeka ovdje na tržištu i na taj način zaštitili srpskog proizvođača. Podsjetimo, nakon više sastanaka ministarke poljoprivrede sa predstavnicima proizvođača mlijeka, dogovoreno je da se uvedu prelevmani na uvoz mlijeka i mliječnih proizvoda, a tu odluku pozdravio je predsjednik Udruženja proizvođača mlijeka Mačvanskog okruga Goran Vasić. Mi smo svi svojim nastupima, zahtjevima, zato što smo došli do dna što se tiče proizvodnje mlijeka, ugrožena, apsolutna ugroženost bila. Mi smo naveli da prioritet svih prioriteta zaštita domaće proizvodnje mlijeka. Mi smo došli do ovog trenutka gdje je vlada donijela konačnu odluku da se uvedu prelevmani. To i jeste zaista iznuđena odluka i koja nema, u ovom momentu, sem ako kažemo da zabrana mlijeka može bude bolja mera, ali zabrana nema, jednostavno nije moguća, onda je ova odluka o prelevmanima je najbolja odluka i mislim da to je apsolutno ispravno. Naveo je da je domaće tržište zatrpano mlečnim proizvodima koji su nelojalna konkurencija domaćim. Smatra da vladi neće biti problem da pred Evropskom komisijom dokaže da je ova odluka ispravna. Emisiju nastavljamo najnovijim vestima iz sveta poljoprivrede, a vidjet ćete pored ostalog i jednu zanimljivu priču koja nam stiže iz Gornjomilanovačkog kraja, priču o jednoj vunovlačari koja radi već 4 decenije. Vunovlačara pored Despotovice radi već 4 decenije, a petak, pijačni dan, je vreme kada se majstoru može odneti vuna na obradu. Nekada je mašina u radionici drndala punom parom, a danas se pušta u rad jednom nedeljno. Boško Jeremić, sin majstora, inače krojač, koji je zanat naučio od svoga oca, kaže da će vrata vunovlačare i dalje biti otvorena kako bi sačuvao zanat kojim su se njegovi roditelji bavili. Da ne biste zanat utro načisto, ja kao nasljednik moga oca, ja sam preuzeo to na sebe, da radim. Dolazim u Milano svakog petka, posla nema i sami vidite da to niko ništa ne radi, ali to je neka naša tradicija. Tradicija, majka je radila, ona je isto umrla, otac mi je umro pre 5-6 godina, koji je dolazio tu svaki dan, ja dođem malo petkom. Tako da ove malo starije žene dođu, one su mi zahvalne. Majstore, nemoj da zatvaraš još malo, a one starije od mene. Radite još malo, radit ću, nema problema. I tako, tu neka zarade nema. I ne tražim neku zaradu, jer sam ja u penziji, žena u penziji. Svi smo, tako reći, imamo svoj dinar i... Iako se čini da se grumuljice vune jednostavno provlače kroz mašinu i drndaju, da bi se dobila fina, mekana struktura, spremna za predenje, a potom pletenje ili tkanje, vunovlačar mora biti vešt i majstor svog posla. Izgleda prost zanat, ali nije to mnogo prosto tako kako ljudi misle. Ima tu malo veština, ima malo majstorije. Treba urediti vunu da baka prejede ono kako valja. Može to baš sve da ste tako. Babe psuju kad nije dobro. Majstore, nije dobro, ne mogu da prejedem. Ako dobro, bako, ja kažem, ne valja vam vuna. Možda neki put i ja pogrešim i tako nadam.
To su sve trikovi neki naši vunovlačarski. To ću ja još malo da tako budem u stugunom vlačaru i otec ne vere, neće to niko. Imam ju u selu vlačaru dole i dole neko dođe, ali to je sve slabo, slabo. Ja volim da to ostane i, na, i malo zabeđujem tako, ali slabo, slabo se. Porodični posao bavljenja vunovlačarskim zanatom krenuo je u Mostaru, zatim nastavljen u Ljuljacima i zaokružen otvaranjem radnje u Milanovcu. Na starim mašinama, koje još uvek rade kao sat, tragovi vremena i prašina, a u vazduhu leti sitan prah. I jedan stari kantar pored vrata, od koga čitav postupak počinje. Ođu muštere, donese vunu, ja mu izmeni tu na kantar, 200 dinara je po kilu, još to otac moj radio. Ne buni se za cenu niko, niko slabo i dolaze da bi se neko toliko bunio. I uredim mu, ja spakujem u džak, baba ode kući, prede, plete čarape. Da bi posao odradio kako treba, vunovlačar mora poznavati mašinu i njene glavne komponente. Potrebno je to malo znanja o koji valjak, o koji grebena, to ima sve to, ono delo je prosto, pustiš i radi, ali nije to prosto. Kupi su ovi grebeni, mada to sad, to se i ne mijenja, mi smo to nekad, to je bila jagma za tim grebenom. To su kupovali privatnici od ovih fabrika, BVK iz Beograda, pa kupovalo se iz dole u... Išli smo mi to, to se uzme čovjek celu, tu sve to pokupi i prodaje privatnicima u lovočarima. To je red, nismo mogli dođeš na red da kupiš ti greben ovaj. Glavni su tu grebeni, to su glavni grebeni, to su, sve se to zna i numere. Ima numera 22, ima 19, recimo ovdje ide krupnije kad uđe vuna, ovdje ide ovam sve sitni, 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 da dođe do finalizacije tamo. E kad dođe ovdje, to se finališe, ima ovaj češalj koji skida, motamo tamo na kudeljke i tako. To je proces rada taj. Dok zlatan zrak pada kroz prašnjavi prozor vunovlačare, majstor energično i rešeno dodaje. Ja da ugasim neću, verovatno i ovo ako nešto bude ovdje, nešto ako nekad proda, ja ću ovdje otvaram selo, da imam dečuje i nek stoji, pa neka prodaje ko će. Ja nemam namere. Mi smo toga, od toga smo mi sve skućili, od to nas je pomoglo, hvala Bogu, ja sam zadovoljan. I to je to mesto odakle izlaze mekani kudeljci vune, iz čijeg će prediva izaći niti za čarape, kape i džempere. Pored reke, u senci vremena, istrajna, iako je nekome potrebno drndanje vune, majstor Boško je petkom tu. Nastavlja se sa izgradnjom fekalne kanalizacije na području Milanovačke opštine. Dejan Kovačević, predsjednik opštine Gornji Milanovac, obišao je radove u mesnoj zajednici Vraćevšnica, u okviru kojih se gradi 1720 metara kanalizacione mreže. Trenutno je u toku prva faza radova, nakon koje sledi izgradnja prečistača otpadnih voda, a prema rečima predsjednika Kovačevića, ceo projekat bi trebalo da bude gotov do kraja godine. Prva faza radova je nešto preko 27 miliona dinara, što su ogromna sredstva koje ulaže država u kanalizacioni sistem ovdje u Vraćevšnici. Ja hoću da se zahvalim i predsjedniku Aleksandru Vučiću i ministarki Ireni Vujović koji su izašli u susret i dodelili nam ovih 9 projekata, što je ukupno negdje oko 500 miliona dinara za opštinu Gornji Milanovac u prvoj fazi za izgradnju kanalizacije. Ostaje nam posle da uradimo i prečistače kako ovdje u Vraćešnici, tako na Rudniku, tako isto i u Pranjanima. I kada sve to završimo, onda možemo reći da smo kompletirali ceo posao i da su svi meštani dobili nove sisteme za kanalizaciju. Meštani Vraćevšnice komentarišu da su zadovoljni činjenicom da će uskoro dobiti kanalizaciju i time rešiti višegodišnji problem. Kakav je bio život pre kanalizacije? Nikakav. Nikakav. To je zlivalo vamo i svašta i ovo i ono i bilo problema i tečalo vuda i tako. Sad je, uradimo ovo što kada kako treba i valja i treba svima vuda. Svima treba. I vi znate što kada kako ste po gradu tamo vamo i odlično, odlično. Pa bilo je, malo da bilo je, izgledalo je i sad nije opasno. To kad naiđe i nije baš toliko strašno bilo.
kako se priča. A sad će vam da biti bolje. A pa neće više da smrdi ovde ko što smrdilo i tako da će da bude dobro. Izvođač radova na izgradnji kanalizacione mreže u opštini Gornji Milanovac je grupa ponuđača VD Concord West DOO iz Beograda i MPP Jedinstvo AD iz Sevojna. Ako su pčele simbol zdravlja i vrednoće, onda ni pčelari ne mogu biti drugačiji. I u zimskim uslovima, dok njihovo blago prebiva u košnicama čekajući prve lepe dane da krenu svoje aktivnosti, pčelari Čajetinskog udruženja osmišljavaju šta bi to korisno mogli učiniti za ljudsko društvo. Prilika za to već se ukazala 19. februarskog dana. I ranije godina smo imali te donacije, sad kad smo čuli gdje je trebalo. Tako ove godine smo saznali za vozači velikog srca ovu kuću gdje su dolaze deca sa posebnim potrebama, pa smo i tu ove godine rešili da pomognemo koliko mi možemo nekim skromnim našim pomoći. Ovdje je doneto oko 60 tegli meda i ima nešto oko 3000 dinara. Kuća u Željinama, koja je pre nepune dve godine osmišljena za besplatan boravak dece sa razvojnim teškoćama, nalazi se na samo nekoliko kilometara od najpoznatijih turističkih lokaliteta kojima se deca uvek raduju, a posebno im prija boravak u grupi sa vršnjacima. Ideja za ovaj projekat došla je spontano, kažu iz udruženja Vozači velikog srca Srbija. Facebook grupa koja je nastala pre 5 godina i nastala je sa namjerom da prevozimo decu sa razvojnim teškoćama, jeli na odmore, na lečenja, prevoz humanitarne pomoći i slično. Spontano se nekako desilo, onda smo tu uvezali nekoga sa našim udruženjem Multijat. Ova kuća je prva ovog tipa u Srbiji, a nakon nje su još dva udruženja sledila potez Vozača velikog srca sa sličnim projektima. Boravak u lepom Zlatiborskom selu utiče pozitivno na decu, jer je vreme koje provode ovde osmišljeno sadržajno i oslobođeni su svakodnevnih briga. Najpre tražili smo planinski jedan rejon, da kažem, jeli, gde bi se besplatno dolazilo tokom cele godine. Jer prava terapija za decu sa autizmom i drugim razvojnim teškoćama jeste da ostanu 21 dan. E sad vi da platite negde u nekom klasičnom turističkom smeštaju, prvo to je jako veliki izdatak, pogotovo za porodice koje su već izložene velikim troškovima, a drugo treba nam mir, potreba nam je mir, deca su malo ponekad glasnija, jeli, deca su hiperaktivna. Sve ono što nam treba praktično imamo u Sirogu, na samo 4,5 km odavde, znači to je igralište, prodavnice, apsolutno sve, ambulanta. A sa druge strane ovdje imamo jedan apsolutni mir, imamo divne komšije koje nam pomažu, koje nas ugoste, koji su ovdje često sa nama. I ako negdje postoji klasičan primjer socijalne inkluzije, turističke inkluzije, onda je to ova kuća u Željinama. U planu je da se prošire kapaciteti kuće jer su za boravak u njoj zainteresovane porodice sa decom sa posebnim potrebama iz cele Srbije. Kuća trenutno ima 11 kreveta, a cilj je da se smeštajni kapacitet poveća na 20. Kao veliku prednost kuće, Bjelović ističe idealnu nadmorsku visinu sela, kao i blizinu Visočke banje, starog sela Sirogojno, bazena u Gostilju. Deci prija prirodno okruženje, međusobno druženje, igra sa domaćim životinjama, a roditeljima razmena iskustava i razgovori podrške. Mnogo toga od hrane preko goriva obezbeđuje se donacijama, a za poklon čajetinskih pčelara Vozači velikog srca kažu: ovo je najzdraviji slatkiš koji postoji. Za kukuruz prve klase, sinđenta se seje, zna se. Niska vlaga skidam rano, da naplatim to dobrano. Prinos visok i stabilan, to je ono što ja biram. Za kukuruz prve lige, sa sinđentom nema brige. Nikad lakše do profita uz sinđentu. Skeniraj kodove na kupljenim vrećama kukuruza i sinđenta ti vraća deo novca na račun. Poseti portal sipsinđenta.com i sve uradi preko svog mobilnog telefona. I to nije sve. Od sada direktno na portalu možeš da se registruješ, potpišeš ugovor i online se uključiš u kampanju. Skeniraj i profitiraj! Sinđenta! Za više informacija kontaktirajte Sinđenta predstavnika ili se informišite na sajtu sinđenta.rs. Sinđentu sam posejao, suncokret mi mnogo dao. Svog prinosa imam volje, od sinđente nema bolje. Šampionski prinos imam, komša gleda, samo snimam. Ponosa na svoje polje, od sinđente nema bolje. Sinđenta, nema bolje. Thank you.
gde smo i počeli, tu i završavamo današnje izdanje emisije Vreme za seme iz Miokovačkih voćnjaka, gde je aktuelna zimska rezidba. Za 7 dana neke nove teme iz sveta poljoprivrede i nove priče iz naših sela. Svako dobro.